Želim da čestitam mojim protivkandidatima. Neki su ostvarili odlične rezultate, neki nisu uspeli ovoga puta, možda zato što je bio izbor za jednog čoveka na parlamentarnim izborima, bi nesumnjivo dobili značajno veću podršku. Za mene je važno da kažem da su izbori pokazali, jer kada na ovaj broj glasova dodate i mnoge druge koji nisu direktno protiv politike koju vodim, onda vidite da ogromna većina građana Srbije za nastavak reformskog procesa, za nastavak evropskog puta Srbije, uz očuvanje tradicionalnih prijateljstava koje imamo i sa Rusijom i sa Kinom, za nastavak teškog rada. A ja sam posebno srećan što sam ovoliki broj glasova i posle mnogo godina uspeo u prvom krugu da pobedim u ime velikog broja, ne samo političkih stranaka, već rekao bih velikog broja građana Srbije, uspeo da pobedim ne populizmom, ne demagogijom, ne šovinizmom, već smo pobedili teškim i napornim radom i činjenicom da su ljudi razumeli šta je to što činimo, iako dobro znamo koliko teško žive i koliko problema i sa koliko problema se suočavaju. Večeras želim da se zahvalim još jedanput predsedniku Nikoliću što je Vladu Republike Srbije podržavao u teškim trenucima, što je to činio. Što je to činio onda kada je malo ko to očekivao ili baš onda kada nije imao političku računicu da to učini, a na njegovom mestu mnogi drugi bi jedva dočekali priliku da to upravo na suprotan način urade. Veoma je važno da su građani jasno stavili do znanja da hoće da idu napred i da hoće da idu brže, jače i bolje napred. Da žele da se ubrzano rešavaju njihovi problemi. Da žele da budemo još uspešniji u dovođenju investitora. I o tome će buduća vlada, koja će biti formirana u narednih, verovatno 2 meseca ili 2 meseca i neki dan, imati svu moju podršku.